Kakav vam kap. Ok, kao što znate, nedavno su ubačene tri nove mape u Counter-Strike Global Offensive. Anubis koji je bio u Counteru i ranije, Breach koji je u nekoj vrsti, odnosno na neki način bio u Counteru ranije, ali je ovo nova, blago izmenjena verzija, i Tuscan koja je najnovija mapa, zapravo mapa oko koje su svi prilično hajpovani. Znam da smo već igrali Tuscan, ali zašto ne bismo odigrali još jednu partiju? Pozvao sam neke od vas na ovom Discord serveru da odigramo po jednu partiju na svakoj od ovih novih mapa, da vidimo kako nam se sviđa i kako sve to izgleda. Ako vi želite da s vremena na vreme igrate sa mnom nešto i da možda budete u nekom mom klipu, imate link za Discord server u opisu i onda možete naravno da se pridružite ovoj zabavi koja zapravo jeste prilično interesantna. S vremena na vreme volim da vas pozovem da odigramo nekoliko partija Countera i bude nam svima jako, jako zabavno. Prva partija koju smo odigrali je bila na Breachu i moram da priznam da sam se prilično zabavio. Do duše, prilično sam siguran da članovi protivničke ekipe se nisu baš toliko zabavili zato što je bilo relativno neizbalansirano. Prilično smo ih lako širili, prilično smo lako dolazili do killova, svakako uživajte u nekim highlightovima sa mape broj 1. Koji ste rankovi? Kako ste? Silver Elite Master. Dobro, znam tebe ne računam. Tako, tako, gledamo, ja sam pred 20 bio lani. Što se lik pojavio iza mene, brate. Opa, Nikola ih preklao. Ovo je na A. Ja, a ja ću im s tomu na A. Jedan vamo. Dva, tri. Mišljam pušao. Čekaj, čekaj, beži. Dva, tri ovdje ima, minimum. Ostaću ja znam B, do sad. Evo se krećem. Bravo, Dudi. Ima još jedan. Bravo, još jedan. Ide Dikoj. Bravo. Uzem je diglo ispred nosa. Kako smo ih zadržali, Dudi bre. Koji bre Silver Elite Master bre, ti si... Sigurno Gold Nova 1. Window level. Bomba kod mene. Aaa, posljednji me bezit, bravo. Može neko mi dropa nešto? Šmekerski, bogato. IMC? Nice. Kako ih deljemo bre momci? Kod mene pao jedan? Kod mene C. Šmajkerski. Gubi! A, ja sam najloši igrač sve. A, greška. AAAAAAA! Uzem mi AWP, please. Gdje ti bi AWP uopšte bokao? Nice. Znači pucam lika USP-om, ne, nema šanse ja ga pogodim. Izvinjavam se što kad sam morao sam 5 cilj izvadim iz radne. Šta? A doručak, spremam doručak. A, molim, doručak? Baš neću zaboravak. Trenutno je 3 popodne, bud. Da, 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 obojica, obojica, obojica. Pazi, momci, ja imam neki ogroman trip da je ovo giga CT mapa. Tako da nemoj vas igramo, 5-0 vodimo. Ako uzmu 3 runde, ne znam da li smo bezbedni. Evo ga što je vamo skviki, ne znam što vam secret, nemam pojma. Imam se. Ne! Samo smo se opustili, momci, ništa strašno. Ne, i dalje smo volje, vrati. Ja se nadam da je to bilo, da je to bio misbaj. Pa je sad, nema se. Još jedan, vamo! Potjec, potjec! Daj ljubic! Ma ko je ace? Ko je ace, ne mogu, imamo sam samo USP, mislio se će me raširi lik. Sad je upalio čitave, šatro nije mu radio zvuk, jeste sad, mislim o veverice. Bacam dubok molotov levo, onda pazi, uzmem flash. I oni bace smoke i sad znam da ima neko tu.
Ovo sad izgleda. Ja odišu ga, berišu ga. Dobro, idu ka... Umri! Lik tagovan. Na. Yeah, dao sam čovjeku 97 u 4 i... Mislim da spavio, be. Možda close mid. Da, ima close mid. Ja njih ubijem. Vaša mid, vaša mid. Ja njih ubijem health od prilike, da znate. Bi trebalo. Vam se dešava kad igrate AWP, da samo u jednom trenutku se zamislite, zabodete, vrate, i u tom trenutku vam izleti lik. Ponekad. Meni se to dešava redovno, ne znam da li postaje mator, brate, ili šta. Kako sam ga pročitao! Hvala. To je to, brate, poluvreme, još jedna runda. Šta smo se zabavljali? Zabavljali smo se, momci. A niko na B, a? Ovdje je B. Šta ovaj sred 249 radi, oj? Bolesnik. Puš. Neće pustiti. Half je, od prilike. Plantam. Oh! Oh, yeah! Jo, ovo je bilo toliko dobro. Cringe. Šta mi bio? Mrtav? Au. Četiri metka. Aaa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 a
Au. Dva long idu, dva long idu. Još jedan je bio. Nice. Nice. Kada smo prešli na Tuscan, rekao bih da su se uloge promenile. Sada moja ekipa je bila ta koja je bila apsolutno gažana. Sa druge strane su bili momci koji jako lepo igraju kanter i također ne želim i nisam zapravo taj lik, ali ja mislim da su imali malo više sreće nego što je trebalo da imaju. Svakako, ne želim čak ni da vam pokažem ovu partiju, samo evo kompilacija toga kako su me nabadali u glavu. GG svakako za njih, odigrali su jako dobru partiju. Ali moguće ovo! Oh no! Ne, brat. I za kraj nam je ostao Anubis mapa koja je izuzetno interesantna, izuzetno zabavna i meni je jako drago što su je vratili nazad u kanter. Mi smo se dosta zabavili i mislim da je ovo bila najinteresantnija partija baš zbog toga što su timovi bili relativno izjednačeni i mnogo toga zanimljivog i čak smešnog se dogodilo dok smo igrali. Zapravo je bilo izuzetno neizvesno sve do samog kraja. E, vrlo moguće nam se najcringe lik u istoriji cringe likova konektovao na server. Koji? Ovo je Microsoft Excel. Mislim da je ta fora iz 2013. godine i ni tad nije bila duhovita. Ništa, 2-2-B drugari. Samo skoči na dev. Nice. Ali ovaj laguje. Pa Excel, brad. Jan vam. Ode. Thank you.
Nice. Hvala, hvala. Što vi ovakav tim, bre, bro? Bravo, bre, Ljubo, bre, nabodi ga, bre, Ljubo. Ja sam krenuo da lagujem koliko laguje lik, bro. Reloadaj. Znate kako, mnogo je zabavnije dobijati nego gubiti partije. Dobro. Malo spasti, a? Excel, zapravo najveći nabadač ikada. Ti si jedan gospodin sa tom MP7-icom. Znaš koliko sam se nadao da će okrenu, bre? Ma da, ovo je tvoje. 4 na 5 i ono. Ima, ima. Jedan B. Ovdje kod mene iza ugor negde. Hvala, pazi konektor, hvala, šta je. Tagovan pola lik, posljednji ispred B. Uleteli su B, planta B. Mrta B. Zaglavio mi se viš. Moram da prešedim na tastaturi za 100. Excel je najveći nabadač ikada, brad. Čuje se B. Daj mi pust ovdje, plavi. Brzo, brzo, brzo. Ima iza smoka. Pazim sled. Ovdje. Unlucky for you, plavi. Otišao nam je Excel, došao je Word. Pazi, ambiciozan pokušaj da ideš na defuse od 10 sekundi protiv 4 lika. Ima AWP, KB. Sada ćemo mi sleđa, ko Bugari. da si double head. Šta radiš tu? Najstraj, ne, znaš koliko sam mislio da sam pametan, a zapravo... Samo trči. Slide. Ne bi da budem taj lik, ali molim te samo idi umri. Bolje i ovo nego da me ubiju, iskreno. Bacam flash, trči. Trčim, evo, hodajući dikoj. A nekako sam ja prvi uleteo, a bio sam posljednji, brad. Izvini, brat. Zabola me igrica, promošio sam ga prvu glavu, brad. Čekaj, polako, ja ulazim ka B. Prošao je na levoj strani od B. Kreni B. Ja, kako smo prodali rundu. Makar Excel je gađao neku glavu, ovaj niš ne gađa. Da, Word im je samo rupa, brad. Nije Word, više je tipa Notepad. Najjadniji smoke ikada. Možda lajmam. Kako ovo nije? Možda lajmam za smoke i molotov. Ajde, brad. Dobro. Pa se već. Mrtav CT. Možda još jedan. Flashom ti. Žuti. Kako me izradi, Olik? Ima. Oni su nama klačovali, ja mislim, 4 runde za redom. Svaka im čast. Ne, ali iskreno svaka čast. Ne, svaka nama čast. A moko nam u B.
E, imamo sreće pa nije ni jedan cheater došao. A, redko. Stavimo ga Excel. Što su mi uradili? Još jedan, još jedan, još jedan. Fola. Ubi ga! Kušavam. Hvala Bogu. Kakva kamperčina. Ajde pa nemoj valjda ja prvi svepam. Hajde. To je to. Tvoje. Veruj u sebe. Jajks. Nemoj da veruš. Ja tu ima opet da se kem. Prošao leđe. Ima još jedan tamo sebe. Dvojica. Dvojica vidi. Bravo! Dobre! Ma daj! Dao si me ovako! To je bilo to za ovaj video, recite mi vi u komentarima koja vam se mapa najviše sviđa. Ako želite da igrate sa ili protiv mene, učlanite se u moj Discord server, link ćete naći u opisu. Ja sam Ljuba, a mi se vidimo sljedeći put.